Michelangelo. E pa drvo, pozvala si me, nadam se ja nekom pozivu večeras. Prošli put kad si mi dao poziv, nije mi se drugarica javila, pa eto, nadam se večeras da će se javiti. Reci mi, da li imaš 1000 dinara za poziv? Pa nemam, ali snaći ću se. Imam tu ovaj moje društvo koje će mi sigurno dati novac. Anđela, pozajmi novac, ostavi ga u poštanskom sandučetu i idi do telefonske govornice. Hvala puno, drvence, ljubim te, odmah ću da ostavim novac i da idem na poziv. Hvala puno još jednom. Marko, jel imaš? Jel imaš? Stavio, ima. Nego Fran Čorav. Hoću. Ja znam da bi trebalo da ima bar dve. Drži! Tamo. Ajde, ajde. Jesi dobro? Jo, jesam, presrećna sam da te čujem. Šta radiš, kako si? Ovako, ne smem da uključim kameru, to i sama znaš. Dobro. Ovako, svi te porodice te pozdravlja, Vuk te pozdravlja, mama, tata, Snežana, Ana, Spasojević, svi te pozdravljaju, stvari su ti poslate, sve će ti uneti, nemoj da se sekiraš, da brineš ni oko čega, budi dalje nasmejana, lepa, pozitivna. I nemoj da brineš ni oko čega. Je li sve dobro? Jesu dobro mama i tata? Svi su dobro. Apsolutno svi. Znači, svi su dobro. Jesu mi dobro? Svi su odlično. Posao ide savršeno. Nemaš razloga da brineš. Jesi ti, Aleksandra, dobro? Jesam, dobro sam. Svi smo dobro i cijela moja porodica i moja Marija te pozdravlja i moj tata. I kako je malena? I Zoran, i Makrina. I nemoj da brineš. Znači, ja dočekam da izađeš, da te zagrlim, da šetamo, da uživamo, da jedemo paštu iz tača. Čekaj, stvarno su svi dobro, ja ne mogu da verujem da te čujem. Sve je savršeno. Nemoj da sekiraš ni oko čega i nemoj da plačeš. Ja sam vas obrukala, Aleksandra, sam uradila nešto da se sramite. Ma jao, ma jesi ti blesava. Ma jesi li ti blesava? Znači, ceo Herceg Novi je uz tebe. Ljudi stalno dolaze u radnju i govore, jao jesi, jel kao, kako je dobra Anđela, svi navijamo za nju, ona će da pobedi, ona je naš pobednik. U prodavnicu odem dole u ideju, jao, kaže, kako je dobra Anđela, svi gledamo reality zbog nje. Komšije preko puta zgrade, jao, što mi diraju Anđelu, ona je prelepa, ona treba da pobedi, savršena je, naše dete, sve znaš o čemu se radi. Jao, ne mogu da vjerujem što mi priča, znači sigurno, a mama i tata što su rekli nešto. Mama i tata su te pozdravili, mnogo te vole, poslali su ti čestitku, poslali su ti stvari, mama se toliko trudi da ti lepo izgledaš, da ti odabere savršenu garderobu. Znači, ne mogu da ti opišem, Vuk takođe, kupuju, donose, odnose, dostave, čuda, znači, sve. Znači, sigurno su dobro, sad me ne lažeš, jel tako? Pa zašto bih te lagala? Zato što nemam nikakav osjećaj, evo sam mjeseci je prošla. Mnogo sam se premala. Kad budeš izašla, nemoj da plačeš, sve je u redu. I sve, kad budiš izašla, sve ćeš vidjeti da te ništa ne... Vuk i ja se odlično slažemo, savršeno sarađujemo. Znači, sve je savršeno. A kako mi vodite Instagram? Odlično. Sve se dogovaramo, sve je kao što si rekla. Sve je kao što si rekla. I kao što si zahtevala i tražila od nas i nemoj da brineš ništa. Ništa. Jel ima nešto da ne treba da radim, da ste mi zamjerili? Ma ne, samo nemoj da se svađaš, molim te, nemoj da, ja znam da te oni iznerviraju, ali meni ne smeta tvoj glas, ali ja nisam navikla sa tobom, jer ti i ja se nikad u životu nismo posvađale. Samo nemoj da se svađaš i da gubiš energiju ne da kažem na nebitne ljude, nemoj samo da gubiš energiju na stvari koje tebe oduzimaju sreću i koje tebe čine nervoznom.
Da, da, da. U zadnje vrijeme sam se, za drugovizije sam se totalno povratila jer mi jedna žena rekla da je cijeli Herceg Novi uz mene, da su svi ponosni. Ne znam, tako kad mi kažeš ne mogu da vjerujem što slušam, zato što nemam osjećaja uopšte. Samo nemoj da se svađaš, pusti, znači pusti kakve svađe, samo kaži jeste, tako je, sve je tako i samo se okreniš i odeš. Oću, hvala ti. A inače, reci mi što ima novo, kako je Kristina, kako je njen mali? Svi su dobro, ona je dobro, mi se nas dve se ne čujemo, svi su dobro, Makica je porasla, ide u vrtić, trtlja, priča. Ideš, poslala si u vrtić? Da, ide u veliku vrtić, trtlja, priča, ljuta je, svima govori, idi kući, ma nemoj, nećeš je prepoznati. Pokazuješ li mene nekad? Da li me prepozna? Naravno, ja kažem, eno je Anđela, ona kaže, nije Anđela to. Jo, Aleksandra, ne znaš kako mi vi nedostajete, sve to što si nabrala, ne mogu da ti objasnim. Evo, ostalo je još 77-8 dana, ja svaki dan razmišljam ako budem bila tu do kraja, kako da izdržim, jer me sad sve teže, što se više bliži kraj, mnogo je teško. Znam, mislim, moraš da budeš jaka, ti jesi jaka, samo kaži, ja to mogu, ja to hoću i sve će da bude u redu. I jeste sve u redu. I nemoj da razmišljaš ni o čemu šta je napolje, jer je napolju sve u redu. Da, a reci mi samo jednu stvar, pošto znaš da je zadnjih dana bilo početkom sedmice nekih loših situacija, da ne pominjem sad, znaš šta mislim, u kući jesu se moji potresi zbog toga, molim te reci. Nisu, Anđela, pa to je, kad tad si morala to da ispričaš, svi su napolje znali, samo ti ljudi u kući unutra nisu znali. I Zoran ti je rekao da ostaneš dosljed na sebi, sve ono što ti je rekao pre nego što si ušla u noć u reality, znači svega se toga drži. I znaš šta sam ti dala? To drži u sebe i kad god ti je teško, stisni to u ruku i reci ja neću da se svađam, ja to mogu da izdržim, prećutaću, ima još malo do kraja, koliko god da ostaneš i još 2-3 nedelje do kraja i pobednik da budeš, moraš da budeš jaka. Važi, a što se tiče ljudi s kojima se družim, iskreno, mislim da su najbolji ljudi tu za mene, Lepi, Miće, Đedović, Fran i sad ti tu što ljudi. Ja nisam htjela to ništa da komentarišem, ti znaš najbolje ko je za tebe unutra dobar, ko nije dobar, ja prosto neću da nikoga uzimam u usta niti da komentarišem. Dobro, dobro, sklonila sam se iz nekih stvari koje su mi stvarno bile katastrofa, stvarile pritisak, sad sam mirna, kunem ti se zadnji hod za drugovizi, ja sam se totalno, mislim, smirila, u smislu nema više i da plače, sad plačem da od sreće, naravno. Znam, znači nema plakanja, druži se sa onim ko ti prija, ko ti ne prija, nemoj da se družiš. Budi srećna, vesela kao što jesi, sve gledamo, sve pratimo, imaš divne ljudi koji te podržavaju, te tvoje, da kažemo, fan grupe i ljudi koji te prate, imaš divne pozdrave. Volim te, Aleksandra, volim te, pozdravi mamu, tatu i sve, molim te. Šta je?